Dobro večer, ja sam Krasa, ovo su Krasini magični prsti. S obzirom na to da sam dobio puno komentara kako se radi ovaj trik, rešio sam, pošto sam vrlo dobro raspoložen, da vam pokažem tutorial kako uraditi ovaj trik. Radi se o triku čitanja misli. Dakle ovako, za početak treba da imate jedan regularni špil karata sa, može biti kartonski, plastični, kako vam odgovara. Druga vrlo bitna stvar, to je da imate jednog dobrog drugara, koji da kažem, bilo bi dobro da lepo vidi i da može da razgovetno šapuće. E sad, o čemu se tu radi? Ja ću sada vama raditi ovaj trik opet, a vi gledajte pažljivo kako se ovaj trik radi. Dakle, ovako. Nakon što ste promešali svoje karte i rekli neku uvodnu reč, pozovete neko kome ćete da radite trik i možete slobodno da uđete da odradit ćemo opet ovaj trik malo pre da vidite, prosto pročitat ćemo opet misli. Dakle, mi ćemo da dođemo ovde, ja ću opet, kao što već vidite, ja sam se i razgačio ovde, sećam se apsolutno kao u svojoj kući i nemam problema nikakvih da vi, evo, opet izaberete neku kartu, ja neću uopšte da gledam. Zamislite dobro tu kartu, mislite o toj karti, gledajte dobro i uradit ćete sledeću stvar, pokazat ćete kameri, ja neću da gledam, da ih gledalci zabeleže. Da li ste dobro zapamtili svoju kartu? Da. Vratite ovde ovu kartu, evo ja opet neću da nema potrebe jer ja vama čitam misli. Dakle ovako, vi sada mešite taj špil. Dobro mešite taj špil. Mnogo vam je zagušio ovde. Jel možeš da otvoriš? Možda mešati? Da, mešite vi slobodno. Mislite o toj karti, jel tako? Dobro mislite. U redu. Mislim da je dovoljno. Dakle, ovako. Neće nam trebati, jeli, pošto ćemo da vam čitam misli. Dakle, ovako. Deset srce. Tačno. Ponovo. Kao što vidite, poštovani gledalci, nadam se da ste uživali u ovom tutorialu. Krasa i Krasini magični prsti možete naći na Facebooku i na YouTubeu za sada, možda napravim neki Twitter, vidjet ćemo. To bi bilo to za sada. Javljajte se, pozdrav! Hvala vam. Mogu sad do WC-a. Pa možete.